Koliko se gubi? Nemoj, Saure, gubi se mnogo. 2-3 mjeseca. Stavi lisici, nemoj da se... Znači, šta je? Ne pada mi natmoj, te odmah ti kažem. Zbog ž... Ko je to rekao Miki? Ko je to rekao Miki? Neko tamo iz ovog. Ne, neko, ko je rekao Miki? Nije Niko. Ti ja... Ja ponovio. Da. Šta ti je? Ko je rekao Miki? Niko. Ili Niko? Daj, kretenu! Nije rekao niko ništa, nije rekao. Zalo, stani, bre. Stani, Sofija, ali... Stavi lisice, bre. Šta je s ovom devojkom? Šta je ovo? Stani, Sofija, sedi, ajde, sedi. Neću jer skinuje lisice. Ne, dobro, ti slomio srce, šta ti radio? Pa ti slomio srce. Jesi ti rekao Miki? Nije. Jesi ti rekao Miki? Nije. Jesi ti rekao, jel? Ma nije, nema veze s tobom. Sedi. Ajde, pa peca je, vidi kako šire. Dođi vamo, gubite. Dođi vamo, stani, ajde. Okay, ja, alo, prodaj mi jedno. Znaš i sama šta ti je cilj? Evra, šta mi je cilj? Šta se rekla? Jesam već dokazala. Stani te lisice, nemoj da gumite. Šta mi je cilj? Sauer, šta? Šta sauer? Šta sauer, bre? Ajde, smiješ. Boli me, pa, ali skini kaj, da ne mogu skini mi to, odmah, iste sekunde. Skini mi to, ja ću ti razvali glavu, pa ću da izađem odavde. Skuliraj se, brate, ja ti ništa ne radim. Sekunde, boli me, pogledaj mi ruku. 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 Daj da promenim ruku, okej. Neću da promenim ruku. Neću, zato su govna, Mikice. On svi. Šta si radio? Pidaj. Šta je radio? Nek jede govne i to je... Ne, polako, stani. Sačekaj malo. Aj, poslušaj me, znaš da te gotim, poslušaj me. Stavi ovdje, neću si da bude s lizicama, zato što je govno, jedno ozbiljno. Poslušaj me, ajme poslušaj. Poslušaj me. Ajme poslušaj. Meni boli kurva za 50.000 evra, si ti realan? Dobro. Sad, jel se sad hoće? Jesi ti realan? Da možda me poslušaš? Jesi jela nešto? Ne, niti hoću. Jesi ja, čekaj, jesi... Čekaj, jesam ti ja nešto skrivio? Molim Miljana! Čekaj da ti... Jel možda sačekati? Pa neka! Onda njega urazumite, jer dobro, neće me niko ovdje ponišao. Evo, sad ću ga urazumi. Aj, stanite svi. Aj, sačekaj malo. Aj, pusti me ti objasnim. Jel ovo normalno da meni neko radi? Aj, dobro, sad sačekaj. Pitam te. Aj, sad sačekaj. Ti slađo, jesi rekla Miki? Nisam majke, mi jesi, čula sam te, nemoj više da jedeš ko... Ali ne vezano za tebe. Čekaj, ima! Čekaj, malo ti. Ti si žensko, to nećeš da radiš. Smejam se, budalo, nisam ni da radim. Ne možeš dobro, da se smeš. Dobro, pusti više u minusu. Ne smijem se, Maja i Maja se smijemo, meni, čoveče! Nema veze s tobom, koji ti je kurac, ne vidim šta je bilo! Aj, skulire se, stani. Došla sam da vidim šta je bilo, ajde, sađi tamo. Sađi, šta sam ja uradila, bre? Sađi, jedan mali, ovo mali. Sađi. Čekaj! Samo na jednu, molim te, na jednu. Stani, niko ti reći nije ružan rekao, znaš sama. Šta sam ti rekao, stani? Pusti ga. Dobro. Zubo ne diraj, ostavi. Dobro, ne. Ja ti reći rekao nisam. Alo, bre! Čekaj, stani, stani, čekaj. Šta si radio? Ništa, ja bite. Šta je da ti ono radio? Kaži meni šta je. Samo vas dvojicu, znači ova govna. Neđa me, rekla mi je biti mamu. Samo tebe i njega. A da priča. A dobro, stani se, sače. Molim! Šta si rekao? Šta si ti rekao? Šta si ti rekao? Ti! Ti! Ti onda je crvena zato što ustaje. Anitu! A svaka devojka koja je ustala... A tebe što je? Ti mene, pusti ga, ti nešto si otkačila Marka. Boga vam u mene. Šta glumiš, predstavljamo? Šta glumiš ti ovi, a i ti bilo kome? Kome ti glumiš? I ustala jedna devojka koju nisi pljuno, sedim preko puta tebe. A, mašalero! I ustala jedna devojka koju nisi pljuno, preklošano. Gde god pođem te vide. Ajde, skulje. Ako se sve pozitivno možete. Maš, ajde nemoj, molim te, ajde. Sada nam peva, ne biti. Što? Kako reče? Ne, ja nisam reza. On je počela, prvo. Gej. Samo zbog mene. Gej, zbog mene. Gej is okej, gej is okej. Maje, ajde nemoj zbog mene, molim. Osoba koja svaku devojku pljuje tako što je ostalo. Ne, pa tebe da ga vređaš. Ma ne uopšte. Ma ne uopšte, što dolazi, što se meša? E, može da ga čuti, to je to. A može da čuti. Ajde, ali ne možete da se svađaš. Pusti u pičku, mate. Pusti, ostajemo. I ti ja meša da meni ovo prija. Ne da me grebe i ona i svi. Aj, razumi me, molim. Pusti se i smiri se. Neće niko nikakav realiti. Pusti, sad nije ti ništa loše, dečko. Ovo ovde, sve što stoji. Znam! I šta sad? I šta sad? A šta sad ja treba? Znaš da je nula. Da, naravno. A šta sam treba?
I ja sam za nekog imao, veruj mi. A što me boli kura, što mi ne... Ja ovo zaslužujem, ja ga zaslužujem. Ali ja zaslužujem. Ne. I šta je problem? Pa čekaj, što ja zaslužujem? A što on zaslužuje? Što ja zaslužujem? Prdaj se i tako igraj. Ovo što se ne radi o lisicama, jebe mi se bre za lisicama. Pa onda te boli kurac, što te mi to dopušta da te neko gleda da plačeš? Daj ne, nemoj da me nerviraš. Sprdaj se, zajebaj se, i dečko je normalan. Pa od sutra ćemo se zajebati. Pa naravno, dečko je normalan. Od sutra ćemo da se zajebam. Tako je, i smeji se i nemoj da dozvo... Ajde, popuši jedno. Ajde, kurac, nemoj se zajebati. Dečko je normalan, veruj mi. O, normalan. Šta si rekao? O, normalan, ovaj, ti se smeješ isto. Šta sam rekao? Ti smeješ isto. Ti smeješ, pitam te da si ti smeješ. Trudi se, maksa, ništa. Kako ti problem da imaš? Si dobro ti? Ja sam završen. S njom pričam nešto, čovječe. Ako Ađić je nešto rekao, nisam čuo šta? Šta je Mare? Ne znam. I ti Miljana. I ti Miljana. To je fora, pojda. Ej, sad glup. Ti si kao drug. Šta ti uradila sada? No, pusti se u fazi, aj smiri se lepo. Ja pokušam smiri, neću da je potrebno. A čekaj, ali da te pitan, neko bira? Ljubite se, molim. Koliko vi prodajete? E, viš koliko, ja ništa ti ne govorim. I ovo je da se služim za 50.000 evra. Ti normalno. A prodajem stavu za 30. Ne je to par, nije stvar para. Ovo je zebancija. Pa baš zato, je li zebancija? Šta je dece, pa ću se da spava. Pa treba si je zbog zebancije, šta? Zebancija. Evo tebi zebancija. Ja sam radio vijak da je kopčam da ovdje ovo sad to raš. 7 puta sam ovo radio. Govno. A što? Zato što je govno. Neće 2 minuta, ja idem 300 puta gola da kiša. Čovjek neće sekundu sačekati da pokušim cigaretu. Što nešto pokuši? Zato što je pička! Sedi, pa i meni smrdi. Evo, sedi mi! Zato što je pička! Sedi! Ne radimo škarci koji pričaju o koračima! Prešao! Molim, molim! Šta hoćeš ti? Šta ti je? Udri, udri. Dede će od nje napraviti grešku i nemoj... Okej, okay, pogledajte ovo sam učinio. I to je najgore sve što sam. Ne, ne. Ti ćeš meni pričaš. Ti da mene neko kulira. Pa ti misliš da... Brendone, je li u realityju plus da te svi gotive, da te plotiraju? Ko je zbog koga se ne mrazi? Nije plus. Puši kurac. Mene mrze u realityju. Ja ti sad kažem, puši kurac. Još malo mi gore. E tako. Puši kurac. Što, šta radim, da skinemo ovo, da izgledim pa. Ne, ali sam vam reći šta se desi. Ništa, idem dva puta gola da piša, on neće stati pola sata. Da ispušim jednu jebenu cigaretu. Jel to problem, Ana? Dobro, jednu cigaru, šta sam. Jel to problem, Ana? Nije jedna cigara, moraš podatak je. Da, ću stavljena vrata. Ana! Evo, kog je, Ana! Ana! Još za tom jednom cigaretom, koje kakvi ološi će brišu kurac u mene i to je problem. Ne, nije, gledaj ovako, samo jednu stvar ti kažem. Nađite kompromis. On ne ide u pušionu, ti pušiš, to je okej. Okay. Ja sam stajao! Evo, gledaj dvoje, stane! Daj mi da kažem! Evo, ovo, Alkerić hoće! On ne hoće, neće ni on! Ne! Ne, ne stoji, svi udaže! Saover, stani! On stoji! Stani! Ovako, sere. Ja ovde stojim, Saover, stek, stoji ovde. Ja ovo, ja ovo čuru ću ući, da sednem! Ja, koja, ej, brzo, vidim dok ne bilo prema. Da, hoće, vidim dok ne bilo prema. A vi ste još ovde, niste se ni pomerili odavde. Pa ja se nisam pomerio, sam... Sad! Ej, ti njega maltretiraš. Pa ne. Zašto? Tako? Zašto? Ovde ti maltretiraš Marka. Ja ne, jel te maltretiram? Ne. Ne maltretiraš? Samo nađite kompromis. Ja sam teo! Čekaj da kažem njoj nešto, šta ti je? Ne može reći kad nije. Držiš ga u pušionici namerno, vidi kakvi su ti oči. Slušaj me, Sofija. Si plakala, šta se radila? Sofija, pogledaj me na minut, Sofija. Pusti Brendona. Samo nađeš kompromis. Ti staneš ovde, on stane. To sam i radio! Ne, ću oči da vam se molim. Ja vas zamolio. Alo, da vas zamolim nešto. Ljudi koji piju lekove, nemojte piti piva. Nemojte praviti od sebe idiote. Znači, pitajte doktore da li smete pijete alkohola. Pa na mene ubiješ. Znači, šta? Na mene ubiješ. Na sve, alu. Ja, ne, ja nisam ubiješ. Ja nisam ubiješ, ja protiv kažem. Nema lece, on ga nisam popio. Da vam ja kažem nešto. Piješ ti pijem s pola kuće. Ja ne pijem lekove. Ne smete da pijete alkohol. Ja ne pijem lek, pijete lek. Pijete lek. Ne vam kažem, nema sve. 15 dana ne smete da pije alkohol. Da vam ja kažem. Ne zanimate me, niko nije za alkohol, nek ne pije. No, ništa rađe, ništa. Vidi, ima ko nije za alkohol, ne mora ni pit lekove. Popijete dva piva i zopačite se. Lako je, pogledajte mene, puši kurac, jebe ti mate. Okej, govori kako hoćeš. Znaš što u to lici, koja me to ponaša? Ja te vređen nisam. Nisi vređen. Koja me to ponaša? Ti popiješ i jedeš govne. Šta si razliku? Ti piješ i jedeš govne. Šta sam ti rekao? Ništa, nema veze. Šta sam ti rekao? Pa kaži, ako smo nekako, imaš šta kažeš. Nemaš šta kažeš. Imam šta kažeš. Šta sam te vređao? Ti ćeš meni udarati. Šta sam te vređao?
ako sam ti rekla. Sam ti vredio što? Do 33 godine života ovdje nek mi se podiči, neko 15 godina braka, mrš bre. Skini ovo. Skini ovo. Skini ovo. Neću da se iskudiram. Neću. Sutra ćeš znati sama zašto. Ne, ja te vijem više. Nemaš 20 godina koje klinke ti vijem na tu. Znaš, nećeš sama šta vređati, radiš. Nećeš me vređati, to je to. Evo, svi će da puše kurac zbog toga. Ajde, iđu vamo ruku, stavi vamo ruku, da iskuriraš se. Nećeo ti mene da maltretiraš. Ja kako ćeš te maltretiraš, to je što tobom. Pička ti, premandrina, ne možeš me maltretirati. Ti slušaj, mamu da mi vređaš. Kuljem ti se, nemoj to radiš, brate. Zazivaš me da ja budem bezobrazan, budem brzo. Ni ti meni. Ja ti reč nisam rekao. Ja ti reč nisam rekao. Stani. Ti jasno. Nemoj mi mamu ustaviti staviti usta. Ni ti meni. Ja ti nisam reč za mamu rekao. Jesi. Šta, aj kaži kada. Jesi, malo pre, ako ti kažem stani dve sekunde. Kaži kada. Jebene dve sekunde. Kaži kad sam rekao za mamu. Jebene dve sekunde. Kaži ženo, kad sam rekao, ja sam malo pre, ako ti kažem samo stani. Šta sam rekao za mamu? Kraj priče. Šta sam rekao za mamu? Kraj priče. Evi šme. Zato što ti igraš u javu. A tebi je ovo. Jesi čekala ovo? Ili jesam? Evo, ili jesam? Pa evo, 200 put. Ja neću sebi da uvijek honorare te vijam. 17 puta da si mi vređala mamu. Ja ti babu da je vijam. Sve se tu, evo ti ustas. Neću ja da svoju majku ne vodim na Maldive. Vodim me kurac. Neću ovati nikak kontakt, to je to. Uspela si. Ne boj se, muž te više neće gledati, bit će mi jedna duša. I te kako će da me gleda. Pa, bit će mi jedna duša. I te kako će da me gleda i te kako će da pita sve vas. Ja te neću priče vjerujem, nažalost, eto, tu smo, gde smo, gde tako je. Ima ljudi koji su vidjeli sve, čuli, evo, sedi. Da, da, najveći greh, izvinite nacijo, ako je greh da žensko opere ruke kad piše, umiva se, šminka se, evo moj najveći greh. Ali ti nećeš, ti dozvoljavaš, ako sam ti rekla dve sekunde, da sačekaš da odgovorim Ološu. Ja, meni neko može ovdje da priča. Ja zbog tebe nisam tebe. Ne možeš. Ti rekao da je pripravo pola sata zbog peća, se spušta, budu budala. Ti kažeš bravo, koji bravo si. Koji peca, bre? Isto je to nivo peca. Koji peca? Alo, kreten. Koji slušaj peca? Slušaj me što ti kažem. Isto sam ti to rekao i pomirila se s tim. Reći, ja to neću reći jedno. Nemam razloga tu reći. A to je tebi na dušu. Reći, i tebi nek dušu ne ide. I svima njima. Reći, mamu moju, vređe sve.